Ćao svima i dobrodošli nazvam moj kanal, ja sam Ned i ja mi tu sa novim videom i danas ćemo da pričamo o još jednoj osobi koja je totalno propala i u kojoj više niko bukvalno neće ni pričati, niti streamovati muziku, niti se o toj osobi toliko pričalo, ali još jedna osoba koja je cancelled ne samo na društvenim mrežama, već i među svim festivalima i svima. U pitanju je DaBaby, ako znate ko je DaBaby, to je zato što svi slušate pesmu Levitating Dua Lipa featuring DaBaby, jer sumnjam da neko ovde, osim onih likova koji su baš u nekom gasu, sluša uopšte DaBaby, jer niko mi nikad nije bio u fazonu kao ej, si čuo pesmu DaBaby, kao ja slušam DaBaby, ovo ono. Zašto bukvalno niko ne sluša njega, osim pesme Rockstar, koju znamo svi sa TikToka kao brand new Lamborghini, fuck a cop car, with a pistol in my, click on my cup, yeah. Ostale njegove pesme, jedini hit koji ja znam još ovako sa strane, jeste Levitating sa Dua Lipom i Crybaby sa Megan Thee Stallion. I mi ćemo počnemo sa Megan, zašto je u stvari došlo do tog njegovog velikog pada, kakva je on sranja sve napravio u svojoj karijeri, pošto trenutno je jako velika drama oko njega i oko... Vidjet ćete sve u toku videa, vama ako se dopadne, obavezno ostavite like i prijavite se na moj kanal. I također, još jedna bitna stvar koju morate svi da uradite jeste da me zapratite na još jednoj društvenoj mreži Instagram, zato što tamo možete mi predlažati šta da snimam i tamo mi je nekoliko vas i napisalo kao hej, ajde razjasnim situaciju sa DaBaby, Dua Lipom, sa DaBaby, Megan i to sve. I ja sam bio u fazonu, što da ne, let's go, možemo pređemo na video. Ok, ja vas ovako upoznajem sa DaBabyom tako što ću reći da je on jako dobar sa Megan Thee Stallion i da su njih dvoje izbacivali čak i jedan duet zajedno na njenom albumu koji se zove Crybaby i sad ću vam pustiti jedan deo pesme koji sigurno znate zato što bukvalno nemoguće je ne znati sto. E sad da vidimo ako su njih dvoje onako saradnici, prave muziku zajedno, na njega ubacuju na njen album, to automatski nama znači da su njih dvoje u dobrim odnosima, se slažu. Zašto bi dve osobe koje se ne slažu snimile ikada zajedno pesmu? Ne znam da li ste čuli za situaciju između Megan Thee Stallion i Tory Lanez-a, njih dvoje su bili u vezi, on je nju upucao, on je tačnije pokušao bukvalno nju da upuca i upucao je samo u nogu ili ne znam šta se desilo, izbacio je iz auta i tu je nastao jako veliki haos i naravno su ljudi svi bili na njenoj strani zato što znamo kakav je Tory Lanez idiot, kakav je kriminalac. Fun fact, Jala brat na svom novom albumu ima pesmu sa Tory Lanez-om. Mislim, kao to stvarno jeste jako big deal, ali meni nije big deal zato što znam kakvog govno Tory Lanez i kao koliko god onda je ogroman u Americi ili bilo gde, ja kao ovde treba da uredim duet sa njim, ne bi uradio, bolelo bi me uvo. Ali, nije sad to ni bitno, uglavnom, oni i Megan su imali jako veliki problem i DaBaby je nakon par meseci što je prošao od pesme Crybaby odlučio da snimi pesmu sa Tory Lanez-om. I njih dvojica su snimili pesmu i izbacili su je i već su nastupali par puta i neko je na Twitteru napisao tweet, aha sad su DaBaby i Tory Lanez cool, onako međusobno se druže, obojice su nekoga upucali i nisu morali da idu u zatvor zbog toga. DaBaby je to lajkovao i da li nam treba veća potvrda da znamo da je stvarno Tory Lanez upucao Megan Thee Stallion ili ne? Pod broj 2, da li nam postoji veća potvrda da je DaBaby zapravo nekog upucao, pošto postoji priča, onako jedna porodica je njega optužila da je DaBaby ubio njihovog sina, ali to je sad skroz druga priča, drugi video, katastrofa šta je taj lik sve radio i sa čime se izvlačio i nikada nije imao nikakav problem kao da bude da završi u zatvoru ili bilo šta. Znam da je bila su neka sranja blizu da završi u zatvoru, nikad nije služio zato što je zapravo radio. I nakon nekog vremena Megan je odlučila da tweetuje podržavaj me u privatnosti, ali javno radi nešto drugačije. Ovi muškarci i industriji su stvarno jako čudni. Ova situacija nije nikakav beef ili nekakva svađa, samo želim da ljudi prestanu to da onako da umanjuju i da smatraju da je to samo neko internet sranje koje je za lajkove i za retweetove. DaBaby je sad odjednom bio u fazonu kao jo, ja nisam to lajkovao, kontate, to je samo bio bug, to se slučajno desilo. I meni je tako smešno koliko se kod poznatih ličnosti često dešava da oni tako slučajno nešto to lajku, da se to, baš kod njih neko uđe na profil da lajkuje neki tweet, ono slučajno, znači to je neki bug, oni to nikad ne urade, znate, kad se desilo isto ono sa Kacey Musgraves da je lajkovala, da je isprozivala Taylor Swift i taj fazon, pa je bilo u fazonu kao ne, bio mi je hakovan profil. Meni to je jako smešno, zato što nemoguće da ti stvarno samo za taj jedan jebeni tweet tako da se nešto desi, ali okej. I onda je odlučio da tweetuje, pustite ljude, ne treba oni da dopiru ono do tebe, radi ono što radiš bez toga da razmišljaš da li sam ja protiv ili sa tobom, kao ostani fokusirana. Stay focused my G. Ne, mogu sad, ti nisi nikakav svetac ili bilo šta da ti tako nešto seriš. Uglavnom, dolazimo do festivala koji se zove Rolling Loud Miami.
2021. godine, gde su nastupali i Megan, i Post Malone, i tako još neke velike ličnosti. Jedna od osoba koja je tu nastupala jeste bio DaBaby, koji je odlučio da izvede Tory Lanez na binu i da nastupa sa njim za tu njihovu novu zajedničku pesmu, da oni skaču, da oni divljaju i da skaču da izgledaju kao neki, ja ne znam, ali oni meni izgledaju kao male veverice koje tako skakuću i tresu se na bini, znači... Nakon toga je usledio jedan govor koji treba bukvalno samo da bude zaboravljen i da se nikad ne desi. I ja sam siguran da DaBaby ovo nije pomenuo nikom koja njemu publicist ili bilo ko na njegovom timu, jer da je pomenuo i rekao kao ja ću ovo reći, oni bi bili u fazonu ne smeš to da radiš jer ćeš sjebati sebi cijelu karijeru. Ali on je odlučio da dođe i nakon nastupa izgovori ovako. Ako se niste danas pojavili sa HIV-om, SID-om ili bilo kojom smrtnom seksualno prenosivom bolešću koja će vas ubiti u roku od 2 ili 3 nedelje, podignite vaše telefone i kao upalite bliceve, devojke. Ako vaša miriši kao voda, podignite vaše bliceve, muškarci. Ako ne pušite na parkinzima, podignite vaše bliceve. E sad, ovdje imamo mnogo toga da razvijemo i da pričamo o tome koliko je prvenstveno uvredio ljude koji imaju HIV, SIDU i nazvao ih ljudima koji će umreti za u naredne 2-3 nedelje, kao da smo i dalje u tipa 80-im kada se to prvo pojavilo. Jako je bilo uvredljivo za ljude koji imaju ili HIV ili SIDU ili bilo kakvu polno prenosivu bolest, znači totalno nebitno šta. Bilo je jako uvredljivo za LGBTQ populaciju. Sumnjam da postoji mnogo ljudi u njegovoj fan bazi koja pripada LGBTQ communityu, zato što jednostavno njegova muzika je ono isključivo ekstremno straight muzika i ono hype, ovo ono ajde da se tučemo i da svi imamo šutke i taj fazon uz tu muziku. S druge strane, svakako takvu stvar ne možeš da kažeš bili to tvoji fanovi ili bilo ko drugi, to su jako homofobični, jako odvratni komentari koji ne treba nikome da se upućuju. E sada, sljedeći dan kada je to već eksplodiralo na internetu i svi su počeli pričati o tome koliko je to zapravo veliki problem, on je odlučio da napravi live i da bude u fazonu kao ono što ja i moji fanovi radimo na live showovima, ono oni koji su tu kod nas, ne tiče se vas kao na internetu, vi ne treba kenjati da razmišljate o tome ako niste bili na mom koncertu. Također, posle toga je odlučio da kažem, sva svetla su bila upaljena, svi blici su bili upaljeni, bio neko gay ili straight. Hoćete da znate zašto? Zato što čak i moji kao gay fanovi nemaju jebenu sidu. Oni brinu o sebi i nisu tako odvratni. Izgledaju kao smeće ili da tako rade bilo šta na parkinzima. Moji fanovi imaju jako dobre sobe, svi su u hotelima sa 5 zvezda, čak i moji kao gay fanovi imaju standarde. Ovo sad može da se razvije mnogo i da se vidi koliki on problem ima i koliko je to samo jako odvratno. Tom komentaru nije uopšte bilo mesto na tom njegovom koncertu, pogotovo zato što Aito je bio festival gde nije nastupao samo on, već su nastupali i druge poznate ličnosti i nisu svi tu došli samo zbog njega. Da on to sere svojim fanovima u svojoj areni koju popuni možda 1000 ljudi, nek sere šta hoće, i dalje je odvratno, ali bar ne sere ljudima koji su došli da gledaju i neke druge ličnosti nego i njega. E sada, pošto je sada trenutno Levitating sa njim jako veliki hit, ljudi su na internetu počeli masovno da napadaju Dua Lipu i da budu u fazonu kao Dua Lipa kao progovori o ovome, zašto ne obrišeš pesmu, ovo ono što radiš, to je jako glupo. Ja sam bio u fazonu, ako ona dođe i ako se ona izvini sada i bude u fazonu kao ja ne znam zašto sam radila sa DaBabyjem ovo ono, to bi bilo meni jako loše i jako sranje i ona nije zaslužila ničim da nju ljudi napadaju oko toga. Jer kao prvo, pevači, poznati ličnosti, ja sumnjam da su njih dvoje došli, seli u studio i bili u fazonu kao ej, jel ti podržavaš ovo? I on bio kao aha, da, podržavam ili ne podržavam. I ona je bila kao aha, okej, bitno mi ja podržavaš, jer da ne podržavaš ne bi snimila s tobom pesmu. Ne, oni vide talent jedno drugo i rade na tome i stvarno nema prostora tome da se ona javnosti bilo šta izvinjava zato što je uradila pesmu sa njim godinu dana ranije, jer je ta pesma izašla pre tipa 9 mjeseci sigurno. Dua Lipa naravno ipak odreagovala na to zato što toliko su ljudi jako smarali da je odlučila da napiše na svom Instagram storiju kao jako sam iznenađena i zaprepašćena DaBabyjevim komentarima, ne prepoznajem ga kao osobu sa kojom sam ja radila, znam da moji fanovi znaju gde moje srce leži i 100% stojim sa LGBTQ communityjem, svi treba da se držimo zajedno i da se borimo protiv stigme i to kao ignorance u vezi sa SIDom i HIV-om, što stvarno jeste kao ajde, nismo više u 80-im, svi znamo sve o tome, svi smo edukovani, učili su nas toliko puta u osnovnoj i u srednjoj školi. Ljudi koji imaju HIV ili SIDU mogu također da žive kao i mi svi ostali, 99% nas normalno, i mogu također podjednako da imaju seksualne odnose i da ne prenesu ni na koga, ko samo brinu i da već sve je potrebno njima da se leče ili bar da održavaju to na nekom normalnom nivou. Prestani da laješ.
Sada kreću ljudi koji su imali saradnje sa njim kao Buhumen da bukvalno ga odbacuju i da kažu kao mi više ne radimo sa njim jer ne podržavamo ono za šta on stoji, šta on radi i šta on priča. Ali to njega i dalje nije sprečilo, on je nastavio na Twitteru da piše gluposti i da bude u fazonu the baby, hashtag the biggest. Ja sam sad na nivou legende, kao sad napokon svi pričaju o meni zato što sam ja sad legenda, ja sam najveći, jer li kao dobio je jedan hit u svojoj karijeri i on misli da je nešto najveće. Također je otišao bukvalno na neku rent stranicu gde su pljuvali po Dua Lipi i po svemu tome, išao je redom i lajkovao je tweetove, također lajkovao je neke tweetove gde su bili u fazonu kao Dua Lipa podhitno da obriše levitating, kao neka Dua Lipa skine the baby as levitating, kao neko dete, otpratili su se sa Instagrama i Dua Lipa je uradila jako pametnu stvar i sve ostale radio stanice tipa po Americi su uradile pametnu stvar da su switchovali verziju levitating sa njim sa originalnom verzijom koja je bez njega, koja je izašla još ranije i sada na svim playlistama na Spotify, Apple Musicu, svuda, svuda se forsira samo originalna verzija, izbačen je on, što je jako, jako pametno i jako dobro, jer to je najveći hit koji on ima u svojoj karijeri, plus nije zahvaljujući njemu, jer niko ne sluša pesmu zahvaljujući njemu, već zahvaljujući Dua Lipi. To je dobra stvar, zato što je bukvalno rekla kao evo ti ovo sada, pošto si takav, i sad ću ja sve da vratim na original onako kako je bilo. U tom periodu je taman izašao njegov spot za pesmu koja se zove Giving What It's Supposed To Give, i u tom spotu on tako nešto kao suptilno pominje i Sidu i sve to. Prebacio je sebe bukvalno u zatvor, napravio je spot jako sličan spotu Industry Baby, samo onako kao skroz straight verzija. Tako neke likuše njemu i svašta vidiš, svašta mu rade, one njemu u zatvoru. I kao sada će ljudi gledati na to i biti kao, aha, to je skroz okej, okay, dok ovo što Lil Nas radi to uopšte nije okej, okay, što je jako glupo. Također je spot Giving What It's Supposed To Give je jako retardiran i jako debilan i dosta govori o njemu kakva je osoba i sve to. I na kraju je odlučio da ostavi još jednu poruku na kraju spota, koja je kao u duginim bojama napisao je My apologies for being me the way you want the freedom to be you. Kao, moje izvinjenje za to što želim da budem ja na isti način kao što vi želite da vi budete slobodni ili da sloboda bude vaša. Kao koliko je jadno i koliko je sebično i odvratno to što radi. Zahvaljujući njemu, ljudi su na društvenim mrežama kao i mnoge poznate ličnosti koje stoje na strani da babya su počeli da napadaju Lil Nasa i da mu prete s obzirom na to koliko je kao on otvoren u poslednje vreme i koliko o svemu tome priča i koliko sebe eksploatiše faktički na taj neki način i gura, dok oni brane da babya stoje na njegovoj strani i budu u fazonu kao ako Lil Nas može radi ta njegova sranja i da promoviš sve za šta on stoji, zašto da baby ne bi mogao da promoviše ono za šta on stoji. To je tako tužno vidjeti, jer eto da baby na primjer ima ćerku koja sada već ono tipa 3-4 godine sigurno ima, i kako će on odgojiti to svoje dete i kako će to dete kad odraste i vidi da njen otac ide po klubovima i udara devojke pesnicom u facu ili nekom preti pištoljem ili ide i eto radi ovo što sada radi, još te sve izgovarao na ovom festivalu, tretira Lil Nasa i druge ljude koji žive svoju slobodu. Kako će to dete da odraste i u šta će da odraste? Ono što su svi prokomentarisali kao wow, ako Chris Brown mora ti kaže da si užasna osoba, koliko nisko mora se ide, zato što se Chris Brown je poznat po tome da je jedan od najproblematičnijih ljudi u cijeloj muzičkoj industriji, šta je sve radio, kako on svake godine bude u zatvoru za novi neki kriminalni postupak koji počini. Chris Brown je odlučio da okači na svoj Insta story i da napiše kao radite svoje showove i kad završite sa pevanjem ćutite i odlazite sa bine jer niko neće sluša vaša sranja koja imate da kažete. Ja nisam mogao verujem da sam ja video da je Chris Brown to okačio, zato što je to stvarno pametna stvar, a ja ne očekujem nešto pametno od Chris Browna. Ovo je bio najzanimljiv moment kad je na Twitteru isplivao video da babya kako je očigledno jako pijan, nadrogiran ili šta je. Ko je ekstremno muva jednog lika. Sad ću da vam pokažem, ostavit ću vam video, vi gledate i recite mi da li je to sasvim normalno ili vama deluje kao da on njega malo muva i da taj drugi lik njega odbija i pokušava da ga odgurne. All this bro, let me get some. Yeah. Come on bro. And I'm still on time for the meeting. And don't grab me like what's up, what you gonna give me some bro? Hey bro, get off me bro. Well, you got them. Bro, you just got in trouble today bro, didn't you? What? You just got in trouble today. Oh, yeah. All right. What's up, you been all right? Yeah, I've been good. I miss you, give me a hug. Oh, shit. Da.
Meni sasvim ne deluje to kao neka prijateljska, jer više mi deluje kao ja s tebi kurčim sa tim što ja sve imam ovo ono i na jedan način se nabacuje, što je jako očigledno u ovom videu, jer ako to ne vidite, otvorite oči. Lollapalooza, to je jedan od najvećih festivala u Americi. Governor's Ball, Day and Night Vegas festival su odlučili također da otkažu sve nastupe koje The Baby ima i da mu kažu kao ne dolaziš više, ne nastupaš ovde, iako je on sve to imao spremno i rezervisano i promovisao dan pre nego što se dešavalo, oni su bili u fazonu kao ne zanima nas, ako ćeš da bacaš takve komentare i da takva sranja radiš, nećeš nastupati kod nas. I zamislite to da vam Lollapalooza dođe i kaže gotovo, ne možeš da nastupaš kod nas. To je jedan od najvećih blamova koji je mogao da se desi u njegovoj karijeri i vidimo da će ovo biti njegov najveći downfall od koga neće moći tek tako lako da se oporavi. I sada odjednom kako su počeli svi da mu otkazuju nastupe, on je skontao svoju grešku i odlučio je da okači veliko izvinjenje na društvene mreže, odnosno na Instagram, i napisao je ovako: društvene mreže tako brzo mogu da pokrenu neke ljude, čak i pre nego što im damo šansu da odrastu, da nauče nešto novo i da uče na svojim greškama. Kao čovjek koji je morao da prođe kroz sva ta neka sranja, nemam pojma, da postoje ljudi koji će tako javno da rade protiv mene, znajući da ono što je meni bilo potrebno jeste edukacija na ovu temu i kao da mi neko pokaže pravi put, je meni jako teško palo. Zahvalan sam na mnogim ljudima koji su mi pokazali kao da su skroz okej sa tim šta ja radim, koji su mi se javili u privatnosti da mi ponude neku edukaciju i nešto novo što ja do sada nisam znao. To je ono što mi je bilo potrebno i što sam dobio. Želim da se izvinim LGBTQ populaciji za sve što sam rekao što je njih moglo da povredi ili da bude jako triggering. Također želim da se izvinim što sam širio tako glupave i kao neinformisane komentare vezane za HIV i za SIDU, i znam da je edukacija potrebna. Volim vas sve, pomaže Bog. Pod broj 1, zašto znam da ovo on nije napisao? Zato što nigde ne postoji N-word koji on koristi u svakoj rečenici minimum 2 puta, znači svaki put kad priča, gledate njegov intervju, stalno će da bude kao N, bukvalno to je sve što on zna da izgovara. Pod broj 2, ovo je previše pametno za neku osobu kao što je on da napiše. Pod broj 3, znam da definitivno ne stoji iza ovoga i da nije bio u fazonu kao aha, ja sam samo loše edukovan, kontate, i zato sam sve to rekao, ja se sad izvinjavam i sad odjednom sve podržavam zato što ja do sada nisam znao ništa o njima i zato ih nisam podržavao. Ne seri, svi znamo da je ovo samo marketinški trik da bi on pokušao da se izvuče iz svega toga i da bi mogao da nastavi da ima koncerte koje očigledno više neće imati jer su ga svi festivali otkazali. A znamo da je velika karijera takvih repera najviše na festivalima. A mislim da je njegova karijera sad otišla skroz kao jedno jako veliko sranje, propala je. Napravio je sebi takav problem iz kog se nikad neće izvaditi, zato što ono što ja lično evo znam i vidim jeste da on nikad neće stojati iz ovog što je trenutno sada kao navodno okačio na društvenim mrežama i napisao, već da stoji iza onog što je rekao na tom koncertu, jer je on to vrlo, znao je on vrlo dobro šta radi. To je cijela situacija, drago mi je što vidim ovaj downfall. Ja ne volim inače da gledam kao kad neki ljudi propade i bumo, sam kao, slavim, zato što znam kako je tipa u 2016. godini bilo sa Taylor Swift kad su svi slavili to što ona propada. Znači, nema razloga da vi budete srećni dok neko drugi pati, ali kada se neko ovako ponaša, on samo jednostavno ne zaslužuje ništa dobro i ja sad nit sam srećan, nit sam tužan što on propada, samo ono, karma. Dobio je šta je zaslužio i to je sve. Nije puno ljudi slušalo njegovu muziku ni do sada, a tek sada neće puno ljudi slušati njegovu muziku, i to bi bilo to za ovaj video. Ja se nadam da se vama dopao, ako jeste obavezno ostavite like i prijavite se na moj kanal, ovdje imate najnoviji video na mom kanalu, a ovdje imate playlistu sa ostalim poznatim ličnosti videima gde pričam ovakve stvari, drame, veze, brakove, razvode, sve što vas zanima. Pogledajte tu, također imate neke serije i filmove videe, a mi se onda vrlo brzo vidimo u sljedećem videu. Ćao!